emisije. Boga mi, ja sam uvukao stomak, ali sve pred eksplozijom. Pred eksplozijom sam. Bukvalno, ali tako, to je od skleko. Mozart B, dragi sponsor, pozdravite aplauzom. Jovana će vam se pridruži. Jovana. Dobrodošla. Čekaj, da ustanem da te dočekam. Tu se nisam ustao od 10. Ćao, Milica, poštovanje. Noge ne slušam. Jovana, ti si golman, jel tako? Jeste. Kad je fudbal, gde braniš? Trenutno u Crvenoj zvezdi. Bravo, svakom fudbalskom klubu. Dobro, i mi smo i braniš za reprezentaciju. Tako je, da. I mi smo umalo napravili najveći rezultat. U stvari jesmo napravili, da nam je falilo malo da uđemo... Da se plasiramo na svetsko prvenstvo koje se održava... Ili baraž, ili prvenstvo. Baraž. Falio nam je gol za baraž. A ostvarili smo istorijski uspeh pobedeći nemačku reprezentaciju višestrukog svetskog i evropskog šampiona. Prošle godine u aprilu. Nikad ne bih rekao da se baviš fudbalom. Hvala na komplimentu. Iskreno, znači uvijek kad misliš fudbal pa će to da bude. E, znaš da pimpuješ dobro? Pa znam. Ajde da vidimo. Ajde im kako ti to radiš. Mislim, iako si ti golman... Opa! Ajmo, dame! Jovana! Ajde, čekaj, prvo Jovana da vidim. Anita je, znaš ti? Jovana, ajde. Pa ja ne znam baš nešto to da pimpujem, ali ono... Dame su u štiklama, pa njih nećemo da vam pretiram. Čekaj, sad. E, jedite. Manje će se u štiklama izblamirati. Čekaj, još jedan, još jedan. Ajde. Opa! Opa! E, nije loša! Da pažem, uće dupe nazad, e! Bravo! Da šutiramo, vidi kako se... Sandra, Sandra, čekaj da vidimo Sandru, kakva je Sandra. E, vidi, pa sam ja znala da ćeš ti u svakoj emisiji da izvineš, nešto me raskrećiš negde ovako, onako. Tako da... Zato sam doktora. Bona je spremna. Pa ja sam došla. Prosto puća, da li je ovo radila? Ne znam što da ti kažem. Da li je ovo radila? Ovo je gost. E, pa svaka ti čast. Hvala Aria Brand Dolls, ali izvinjavam se zbog... Jeste me snimili kad sam ovo uradio, majko rođena, vidio... Ne, snimaj svoj šorc! Ne, ja pipujem, primio loptu na grudi, ovaj snima, okej, što je isto okej, ajde. Ja se ugrom, ajde brema šast, ovo nema šast, ja pomem što ću odrati. Ajde, probaj, ja ću da ti pokažem koliko god mogu. Pa ne kolenom. Dobro, ne kolenom, samo malo probaj na nogu da spustiš. E, tako. Ne mogu da odjedim. Šta radim? Probaj da je ovako uzime na miru. Vidi da je gurneš na gore ovako malo. Ali ja moram da je spustim, da je bacim dole pa da je kao ono. Pa možeš kako ti je lakše. Ajde probaj tako. Ajde se njim probaj. Opa. Možeš da nogu pomeraš. Ajde, daj. Evo, došli si do tri. Ajde se sa nito probaj. Ajde, malo ide. E, ali vidi više nego Jovana. Pa da mene vuče dupe, čoveč. I mene vuku grudi na napred. Pa to samo stopalo, valjda. Pa nije loše, da ti kažem. Ne, stvarno nije loše. Nije loše. Evo ide moja žena, ognjene moramo. Ajde da ovi. Čekaj, i svjetsko prvenstvo je Australija, Novi Zeland, jel? Tako je, kreće je za dva dana. Ajde. Ajde. A da ja promenim pol... Ima onaj što je plivač, što je bio poslednji, pa promenio pol, pa dere sad u ženskoj konkurenciji. Možemo da uđemo u ženskoj konkurenciji. Znaš kako je bilo? Ej, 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 oni moraju da pokažu da uzmanjaju. Ukrenu i ovako kao ruku bace, samo ovako izvrnu, kao rukavicu. Pa lazi ti ne treba da... Ne bi menio. Ja šta ne? Ajde, Anita. Ajmo, Anita. Ja ne znam, ljubavi. Nije loše, ali... Teška lopca. Pa prekaj, evo, tu je reprezentativka, malo da objasni. Opa! Pojela da izginemo! Imam šorc, pa mogu da izginemo. Ima šorc. Sad nemoj u ovaj u publiku. Ovo za emisiju nosi ljudi opremu od kuće. Šorc, matrike, bravo! Bravo, dva komara. Ima materijala da se vežba. Malo, pusti onako dole. E, ta treća sreća pali. Treća, da. E, gdje nam je ovo svjetsko prvenstvo? Šta je? Australija, Novi Zeland. Australija, Novi Zeland. Ko su favoriti? Amerika, Engleska? Ah, upravo to. Biće zemlja proleterska. Ali možda i Španija. Španija je imala neki problem u taboru svom, dosta igrača se pobunilo protiv selektora, pa je savez njihov stao na selektorovu stranu, tako da te igračice nisu više pozivane, nisu u punom sastavu. Glavni favorit je Amerika trenutno i Nike je napravio jednu kampanju gde je otvoreno iznao svoje mišljenje da je Amerika veliki, to je najveći favorit. Dobro, pratit ću. Hvala ti puno, Jovana. Završi Jovana i 23 moj umiljeni broj. Isto koja. Da, kako je važno?
Jelena, dođi jednom sa drugaricama iz reprezentacije da mi ovdje ispravimo kako vi ide. Nikad ti nas pozvali, ja sam tu. Hvala ti puno. Hvala, pratite i našu žensku fudbalsku reprezentaciju i svjetsko prvenstvo uz Mozart Bet. Jesi snimio ovo kad sam zablistao?